Pozdrav, Garade, Balkanska kornjača. Ja sam trenutno sad u muzičkoj školi. Javite mi se. Što ste mi zatvorili vrata? Ja, bože. Ja sam trenutno u muzičkoj, kao što vidite. Ne znam ste vidjeli zadnji video na ovom klaviru. Da. Ok, znači danas mi je rođendan, evo bombone kao dokaz. A danas ćemo svima deliti ove male bombonice. Svima mi vraćamo se kući, upravo ptičice pevaju. Zato što mi je rođendan, peva mi Ana, srećan ti rođendan. Jo bože, vidi. Šta mi to neko ostavi u sandučetu? Poklon za rođendan. Očigledno. Divno. Nazvat ću ga Podanik. Podanik balkanske kornjače. Vidim neke kao kuglice. Ja mislim da šljašti. Da, šljašti, samo što sad dan pa se to ne vidi. Zar nije fenomenalan? Imam u zelenu kosu. U sali za fizičko. Ej svima. Pozdravite mi se za kanal. Šalim se. Ej. Gdje? Kao štiti u ove obručove. Daj da nešto pomislim. Daj. Dođe vamo. Ovo se sjeća kad sam učila na ritmičkoj gimnastici, ovako da mi se vrati obruč. Jo! Malo tu dalje. Bukvalno su dobri, brutalni su ovi mali obručevi, zar ne? Koja fizika? Nastavnice mi, gledajte sad video da mi date 5 iz fizike koji su njeni, vidite ovo. Baš ti hvala. Imam ideju. Pozdrav za tebe, naravno. To mi reci. A sada je vreme da podelimo bombone za moj rođendan. Da vidimo ljudske reakcije. Ovdje smo s Jovanom. Ne smijemo ti facu, ne bredi. Danas mi je rođendan. Srećan rođendan. Hvala, aj časti se. Hvala. Sa čime? Pa časti se s ovim bombonama, izvoli. Imamo ih tone. Ne, hvala. Sigurno? Nećeš? Dobro. Danas mi je rođendan. Ja, hvala, ćete se poslušati bombonama, puno se. Vidite puna kesa, izvolite koliko hoćete. Pa ne, ćemo 2. Važi. Ja pratim. Izvoli ti. 14. Hvala vam. Ok, idemo dalje. Ja tek imam 12. Ajmo napolje. Koliko je starija? 14, ja 12. 2 godine. To je mnogo. Ok, idemo dalje, izašli smo napolje. Ok, ljudi, da smo izašli napolje i sad idemo da svima damo bombone. Ćao! Danas mi je rođendan. Ja, koliko puni? 14, hoćeš bombone? Imam. Zvali. Časti se. Nema na čemu, hoćeš jednu? Čekaj da vidim. Uzmi kako želiš. Hvala, hoćeš bombonu? Može. Ajmo Jovana, nastavimo traganje. Znači te bombone. Hvala. Sad snimamo i prvo vlog. Ja ti već dovoljno što ti ću. Hvala. Baš ti reći put. Čekaj, ne znam koju, ja ću dati ovu. Koliko? Koliko želiš? Hvala, šansi. Nema na čemu, bukvalno svima prolazim i kažu da sve danas mi rođeš. Nema na čemu. A izvoli. Pada bombon. Mene više Sara pojede najviše. A? Nije slučajno, ono što ti rekao. Nije slučajno. Okej. Pa ne snimate. Aviza. Gde ste, vrate? Hoćete u vlog? Možemo da budemo u klipu, molim te. Ajde. Balkanska kornjača. Idemo Balkanska kornjača i najjača. Najjači smo. Hvala. Balkanska kornjača. Hoćete bombone delim danas? Nije nego balkanska. Balkanska? Izvolite. Čekaj, ne mogu da uzim ove najbolje, čekaj. Ima ih dosta. Ima ih dosta ljudi. Hvala. Želimo da idemo za novu godinu u školu. Okej.
Okej. Au, brate, au, ne mogu da verujem, ono. Okej. Pozdravljamo vas. Nema čemu. Važi. Okej. Ne znam da je Jovana nestala. On uvek nestane. A, tamo je. Idemo dalje. Ostalo nam je jako malo bombona. Ali ne toliko, baš toliko malo. Ana, gde ti nestade, evo te. Vidi, ovdje je Barica. Baro, hoćeš bombone? Ej, čao, danas mi je rođendan. Srećan rođendan. Hvala. Ajde, veliki zagraj. Drži se seku kameru. Ajde. Okej. Ej, ljudi, danas mi je rođendan. Hoće neko bombone? Hvala. Hvala na mom čestitanju. To jest, tvom čestitanju što mi čestitaš. Hoćeš malo? Dođe mama! Hvala! Brate, snimam sad vlog inače. O, nema jabuke. Izvoli, koliko hoćeš uzmi bombona, danas mi je rođendan. Danas svi mi kažu čestita Titi si zada. One metalne. Ona... Bre, pašću. Pazi. Evo te jabuke. Ovo je druga Jovana. Jovana, ti se sviđa bombone? Ovo je jedna Jovana, a ovo je druga Jovana. Obje se zovu Jovane. Javite se u klipu. A gledaj, koju sam ja se uhvatila. Uvijek iste! Ljudi, ostale su mi samo par, bukvalno. Jovana, ostale mi par, brate. Ne znam kome ovo sve dam. Mora neki poždrljivci ovo da pojedu. Ne mogu ovo nositi kući. Zdravo, ja sam Jovana. Uđi kako ti duša može. Ovo su zadnji delovi. Bukvalno, znači moramo da jedemo. Jovana, ćeš ti još malo, ajde sačuvali ti. Znate koliko je podrživnici ovdje gled, ja kažem. Ajde sačuvali ti bombone. Čekaj, da uzmemo neke dobre. Ja sam uzela jednu od svega. Bukvalno. I to je to.